se pravi od mlijeka, od krave. Šta bi ti onda jela? Hajde kaži sada. Salami i sira. To mi je najljepije. U salami i sira nema baje i to ću da jedem. Stvarno? Da. A čekaj, bil da ti tjeta onda... Pa ima gotov sandvič kupiti sa salamom i sirom. E pa, ne znam što ću kupiti, hajmo tek u Konzum. Ne mogu da čekam i da razmišljam, hajmo tek. Ti ne možeš da razmišljaš? Ne mogu, hajmo tek u Konzum. A zašto? E pa, zato ne mogu da razmišljam što ću sebi da jedim. Ma hajte molim vas. Ma ti hajde molim vas. Hajmo, šta čekamo?